Nekoliko folklornih koncerata održano je od početka leta u Pirotu u organizaciji Doma kulture. Za vikend je zakazan koncert ansambla narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac, a za septembar još jedan. Početkom jula smo imali koncert svih naših ansambala, folklornih ansambala, pa smo imali Međunarodni folklorni festival pre par dana. Sad u subotu od 20 sati ansambal Venac, to je nacionalni ansambal, iz Prištine i Gračanice dolaze. Posle toga 17. septembra imamo nacionalni ansambal Kolo, tako da će ljubitelji folklora zaista imati prilike da ovog leta uživaju u folkloru. Posle jednogodišnje pauze, Dom kulture Pirot organizovao je minulog vikenda Međunarodni folklorni festival. Iako je bilo manje učesnika iz inostranstva, Piroćanci su tokom dve večeri imali priliku da pogledaju kvalitetne koncerte tradicionalnih igara. Preko 200 izvođača na sceni, što je zaista lepa cifra, pogotovo u ovoj situaciji kada nismo znali kako da sve to organizujemo. Imali smo dva inostrana ansambla iz Bugarske i Makedonije. Hvala im što su došli, što su smogli snagi da nađu i sredstva i mogućnost da dođu. Imali smo pet naših ansambala iz Srbije i naravno ansambal Doma kulture i zaista možemo da budemo zadovoljni kako su obe večeri protekle. Pirotsko kulturno leto završava se 14. avgusta, do kada se na trgu održava letnji sajam knjiga. Danas je poslednja bioskopska, besplatna bioskopska projekcija u okviru Pirotskog leta, a 14. se završava letni mini sajam knjiga i to je ono što, na način na koji završavamo Pirotsko leto, sa knjigama mislim da je i najbolje da se završi Pirotsko leto, a tokom Pirotskog leta mi smo imali zaista dosta programa što se Doma kulture tiče, počeo od toga materijalnu nagradu, imali smo dosta dečijih predstava, imali smo koncerte. Dom kulture Pirot i ove godine učestvuje u organizaciji obeležavanja slave grada 28. avgusta. Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, kaže da su u toku dogovori o načinu obeležavanja praznika i da se nada da će to biti onako kako je bilo i prethodnih godina.